tako da kada Michael došao, malo muzike, mnogo priče, malo muzike, mnogo priče i tako idemo dalje. Znači već smo, već smo na pola emisije, samo se znam. Ajmo dalje. Lady Laird je jedina dama među ovih top 8. Top 8, kao je velika, znači. Lady Laird je stvarno ono što se kaže, uvek je tu kao jedina. Nekako, uvek se ona vuče, da kažem, znaš da... Pa dobro, je li ženje bila tu, da li se da li ženje naravno opredeno odsutna neko vreme. I neko vreme sigurno, dobro, znaš. Ali evo, sad u ovom stavu će se pojaviti Marijana Ređe. Aha. Ređe će se pojavio i vidjeti, ako će vidjeti, ovako će biti pa njen comeback. E sad, ono što sam teo tebe da pitam, vezano za rap skills, ove akapela, battle-ove, pošto ono, da kažem, okej, okay, naravno kad se radi klasičan freestyle, ono, battle rap, kao što je bio sada ove, Red Bullov na beat, postoje dosta toga što možeš da ubaciš što si ranije smislio, pa kao umuvaš u to, a reci mi kada ideš ono na akapela i to, koliko je, da kažem, jel sve ono kao, da kažem, live, ili je dosta, ima dosta toga što si spremio, pa kao znaš otprilike protiv koga ideš, pa kao bocneš ga sa, ono, ne znam, 4-5 ono, nekih linija, već gotovi. Pazi, za akapelu to ti je sve skoro spremljeno. Aha. Ja sad, zavisno je kako ko, neko sprema striktno do slova, aha, ja sve uglavnom spremim, ali ostavim sebi prostora da je nešto... Da možeš da improvizuješ. Da, tipa neku liniju da promenim ili šta god, ili vidim nešto tamo u tom trenutku. Recimo baš u Sarajevu sam imao, gde je cijelo jedno šemu od nekih 6 linija koje sam ja tamo na licu mesta kad su nam, kada mi je organizator podelio majice. Mm-hmm. Gde sam ja vidio razliku između moje i njegove majice koje mi se savršeno uklapale, jer da to može. I to je bilo tad i onda nastavljam dalje sa svojim materijalom. I ima tako, ono, neko zna u sred da zabode, neko na kraju neki freestyle, mada obično, ono, kada bi pitao zakopelo uvek kaže, možeš ti da bacaš freestyle, ali će da izgubiš. Da, pa to je baš i poenta, ono, i ono, uđe što duže, što detaljnije. Baš raditi mi je to da li je bolje freestyle ili smišlja, ili to, napred pripremljeno se bilo u BG-u, znači baš tebe i Rime. Tako da je Rima više išao na taj freestyle, da vidio se da je imao deo smišljenja, deo koji je išao na free, dok se tim uskoro zapravo smišljeno i to je stvarno ono ostavilo ovaj, ne trada, nego utisak na sudije u stvari, a da je Rima bio dobar kad se ponovo pola sata, ma kako pola sata, 3 sata nakon Berka koji se kaže jao, pa nisam rekao to i to, i onda je se ispostavilo da je on spremio celu jednu rundu koju uopšte nije iskoristio, jer je prosto drugačije zamislio svoj Berka. Da, imao sam i ja to dosta improvizacija, ali valjda se nije se izvalilo tako da... A da, pa dobro, naravno, mislim, to je point da se improvizuje, da se ne izvali, šta da se pada. Ono opet, još jedan od utisaka sa ovogodišnjeg Red Bulla je Samurai Krekov povratak. Na neki način povratak i jedno od najboljih polufinala, znači ti i on, gde je pravio 4 linije, uporno ide 2 linije i stane. I pokazuje da može neko nastaviti, znaš, onda opet 2 linije i stane. 2 linije i stane. I ja sam baš tu bio pored sudije kad viš nek kaže, pa nije teško brojati. da. Ja, reci mi, na primer, to si sigurno primetio obzirom da si išao, da kažem, po ono, regionalnim betlovima. Šta primećuješ, da kažem, koje su te neke glavne razlike, recimo, između naših betlova i recimo njihovih, to jest MC-eva koji idu na betlove? Znaš, kao, jesu generalno, znaš, koja je razlika u samoj konstrukciji, da kažem, tekstova ili, znaš, uopšte, kao kako iznose to, koje su tematike, kakvi su im pančevi za razliku od naših, znaš? A, pazi, što se tematike tiče, znaš kako, ne bi mogao ti kažem da ima sve neke preterano razlike, više ono razlika diktirana samim tim nekim razlikama u slengu, ali tako da recimo, kod Hrvata je baš karakteristično da oni imaju dosta tih ono, engleskih pozemljenica. Da, više se na to nekako ostanjaju. Oni nemaju drugari, imaju friendove imaju tako. Lega je zakon. Lega. Ove Bosanci recimo, oni više idu na neku karizmu i šmek, što imaju nekako kao, mogu svojim tim naglaskom da izvuku. Dok kod nas, ono, je manje više, da kažem, nešto ono, prosto u facu, pančevi, šta se da to dešava, da. Ali opet i kod njih ima toga, tako da, opet ima i s jedne strane i prozivanja majke i prozivanja, ne normalno, znam. Normalno, da, to nam je ovde svima, sumnjivih seksualnih orijentacija i ostalo, tako da.
Da, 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 to je interesantno, pošto na Betlima se onako opšte promoviše gej kultura. Kultura, da, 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 da. Stvarno, to je, te, bio sam neka i sudio neki od Betlova gde isto, isto i kaže, čekaj moj kum, ali ima neko delo i pogled, šta, samo tu jedan drugu da kad naskače se kao. Da, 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 to je jasno. To, to se sjeća, to sam ja učestvovao to. I čak mi se čini da je to bilo battle posle mog, gde sam pa battlovao sa likom koji je celu rundu govorio kako želi da vodi ljubav sa mnom. I ovaj, i o, njega ću se izabrati i dalje, tako da. Dobro. Dobro. Ok. E, ovaj, ajmo kao, da, dosta možda ono što ste vidio po, po nekim raznim komentarima, duše nije to, možda nisu vidio bili upoznati sa propozicijama, to je pobednik ide na regionalno finale. Da. Takođe, ovaj, žiri ima pravo da izabere još jednog učesnika i da ga random pozove ne, nezavisno od, od plasmana. Mm-hmm. Tako da tu poznan sam Ori Krek, a ne recimo Mali Prince koji isto bio u finalu. Sad, da li ti, mislim, ljudi nisu, ne znam da su li to ljudi znali uopšte, da će tako da bude, jer sam vidio da je bio par komentara na tu temu, kao zašto nije Mali Prince, pa da mada recimo prvi Mali Prince ništa po tom pitanju nije rekao, ali on je, to je, da, da. Pazi, ja koliko sam izvalio iz priče, čak ni sami učesnici nisu bili najjasniji sa time, ovaj, ali mislim da je samo na jednom mjestu nešto bilo naznačeno u samoj najavi događaja da će biti tako, tako da ono, najavljeno je sve to, a sasvim opravdano je samo rekli. Da, ja sam još ja ono pokušao da kao prebrojim koliko će biti u regionalnom finalu, kao ako je 8 učesnika, a imamo 3 Republike, pa tako, ovo je 6. A čak i Diplomac je 6. Onda sam gledao, pošto postovali borba za treće mesto, aha, znači ide po 3, ali to je 9. Znači ni tako ne valja, znači, tako da nisam ni ja, ni me baš dalje nije najjasnije ko će sve učestvovati u regionalnom finalu. A, pored nas šestoro, bit će još pobednik od prošle godine. Znači kao što je bio onaj Red Bull onaj 2011. Da, kad je Sterma bio Sterma automatski u regionalnom, tako i sad će ovaj Dark Ricker da bude. I poslednji će opet biti kao neki wild card koga biraju ono, oni iza scene. Aha. Sterma mi je, tako, mislim, jedno, to, to kad je Sterma pobedio, mislim da je to jedan od najvećih onako, kao da kažem, ne fair play, ovaj, ne, to ti ono, nama se probudio na nacionalni ponos, znaš, to je činjenica, ali opet i jeste činjenica to nije, da, ali nema to veze sa... činjenica jeste da je on tada u tom finalu, tu pričali sa Crnom kad je bio, da, pravi one prevelike pauze, da, da, to mi je, znaš, ja se, i sećam se baš da je, to smo i pričali tada kad je bio Crnom, sećam se baš da je Timbe posle jedne runde došao i rekao, dobro, brate, ajde kao, ja ne znam ko je to tebi tako rekao da treba da radiš, ali kao freestyle nije da ti odradiš dve lajne, pa pustiš dve lajne da prođu, da valjda kao publika upije sve to što si ti rekao, i onda kao opet nastaviš, jednostavno to nije, brate, freestyle, znači to je ono. Znaš kako, da, na, na tom betlu baš ono iz aspekta publike, ja razumem to sve, ali s druge strane, posle sterminih linija je uglavnom, znači 90% bila tolika buka, da on čak i da je rekao nešto tada, ne bi ga razumio. Pa znam, ali opet... Mogu je onda nastavi, naravno. I čak na kraju, Timbe, baš to kad mu je rekao da odradi jednu rundu normalno, on je opet odradio normalnu rundu i opet je bio doma. To je baš bilo finala, mislim, posljednje runde sa Cvom. Da. I opet je na kraju kao, tu rundu je legitimno dobio. E sad, opet ono, kažem, razumem, ali opet, kao po pitanju Pančeva, on je definitivno bio najkvalitetniji tamo od tog izbora. Sad, da li je zbog tih pauza ili... Šta da, već? Kad je battle format, tu jeste Panč je jedan od onih koji treba da budu predstavljeni. Tu postoji, da, naravno, flow, Panč, komunikacija sa publikom, komunikacija sa protivnikom, sve tu ima svoje. Da, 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 da. Mislim, okej, okay, naravno, svako im, svaki sudija, verovatno, gleda nešto iz svog uga, koji je opet... Da, isto je interesantno kakve su sudije, ko šta i kako gleda, ali to su neki od onih segmenta. Ali opet, kad je god neki battle u pitanju, uvijek će biti onaj koji je poražen i onaj koji će možda se pobuniti od tega. Da. E, znaš što mi su interesantni, na primjer, znači ti i Krek ste naši predstavnici, Arot je juče pobedio, pobedio u, u Bosni, svi ste vi učestvovali na Redskillsu, to ono, zapažena učešća. Da, tako da ono, to mi je opet interesantno. I drugo što je interesantno, niko od vas ono nema albume iza sebe. Znači, da li mi tu zaista dobijamo ono što u Americi postoji, a kod nas ne postoji, reperi koji su isključivo samo battle reperi, ne battle reperi, freestyle, nego freestyle battle reperi. Pa
pazi, u slučaju nekih od nas jeste, jer, znači, što se tiče mene lično, ja stvarno, ali stvarno nemam vremena da se bavim albumima i to. Ovo mi je bukvalno usputna zanimacija, mi ide lako, brzo, hobi i tako to. Ali još da se cimamo oko nastupa, oko koncerta, oko ovoga, oko onoga, stvarno nemamo ni živaca, ni vremena. Dobro, znaš kako, ovaj, imaš one varijante, na primjer, što se radi u Americi, da imaš striktno... Pa, Ljuti Amerika. Dobro, naravno, da. A ovaj, imaš opet repere koji su striktno, da kažem, freestyle, battle reperi i to, ali koji recimo uzmu onda ovaj, na kraju godine, recimo 20 nekih ono najpoznatijih ono, instrumentala te godine i bace brate, ono, freestyle preko da, toga i izbace to imaš, kao mixtape, ono, Papus je, mislim, najjači po tom pitanju, Papus koji izbacuje ono 10 mixtapeova godišnje, Ti jedna, imaš recimo takođe i one koji su ti ono, a cappella ovaj, battleri koji ti idu po celoj, ne znam, kažem Srbiji, bože, po celoj Americi, pa boga mi po Evropi, ali koji je brendiran od 2 do 5, gde on tako znam dobija par soma dolara mesec kako brende naš, a šta je već dobio, niče, pa ono kakvan pi, ne bih bio, kakvan Red Bulla, pa kako izvoli ti, ajde čekaj, ajde ti lagano razvuci da Red Bulla sledećeg, ono, nekog komercijalnog deba. Ne, ali kažem, znaš, opet imaš te takve trenutke, da je lupan primjer radi kod nas, isto reperi bi mogli da naši izbacuju te kao neke freestyle ovaj, sešane, kako god, ono da ih nazovemo, da je lupan, izbaciš, brate, ono, mixtape, ono, 10 nekih, ono, instrumentala, da je, brate, ono, izbacaš 2-3 minuta, freestyle-a ili znaš. Pozdjama, ja lično kao nije da apsolutno ne snimam samo sa nečim tako krupnim kao što je album ili tako, da, nešto s tim ne mogu da se zezam. Ali ovako mi dođe dune mi recimo snimim nešto, odradim da, šedne na internet, ako imam negde neko gostovanje nekim, nekome da upunem na nastup i to ok, ali nije... Ali da, to smo isto pričali par puta o tome koliko ovaj... koliko freestyle i da kažem akapela, generalno reperi ovaj, su odlični u tome što rade, ali kada treba da se snimi pesma pesma, gde treba da imaš ono, da kažem, celu konstrukciju, treba da imaš strofu, refren, strofu, eventualno da, bridge, ref, znaš ono, tu je već komplikovanije, jer su, znaš, moraju da nastanu je taj jedan kalup, gde onda mora i refren da bude pevljiv, da se, znaš, da ga pamte ljudi, ovo ono, a to nije njihov, da kažem, fazon, oni prave da te stvari koje će da se izrokaju odjednom, i to je to, da li će kasnije to ljudi da slušaju u tom formatu, da pamte, da, znaš, kao, da non stop slušaju to, njima to u suštini nije bitno. Znaš, više je bitno do toga da ti čuješ taj freestyle, te pančevi, da budeš pozvano, brate, koliko je otkino ovde, dok je ova forma pravljenja pesme, da to bude hit ili kako već, razumeš, hoćeš da se pravi za projekat kao što je mixtape, album, ovo ono, to je već druga stvar. Tu onda ime već malo komplikovanije, realno, to smo vidjeli brda puta, ono, i kod nas i preko, razumeš, ono... Ja se to po meni dosta lepo objedinio na neki način. Ovo sad i na svom, ok, prvo imao baš te freestyle-ove tematske, tako, da. Onda izbacio je onaj album koji imao, koji ništa nije prošao, pa onda polako pobedio je na Red Bullu, lagano išao je korak po korak, ali mi je, ono što mi ne sviđa, to je ono što na svom nastupu, on ima onaj fazon gde mu iz publike daje one predmete, a on mora da freestyle-ove, da. To mi je dosta dobro fora. Da, mogli bi stvarno jednom da, ovaj, da okupimo par ljudi ovde i da im bacimo neke one matre i da... Da bacimo matre, ali da bacimo neke, da ponesemo iz kuće neke baš ono predete zajedno. Da. Znači. I onda izločimo samo iz ranca, ne znajući šta ćeš da dobiješ. Da, da, to mi se vidi. Kod lakšu ili tako nešto. Znači ti ćemo za dva meseca. Imaju Englezi, imali su jedan kao neki battle zezanje kao freestyle, gde su dali likovima dva džaka ono, na bim. Aha. I oni izloče i kako izvuče, tako mora o tome da baci neki punch. Tako da, to je to, svi mi smo mogli da mogli tako da kupimo par neki ljudi. Znači, ako kažem, ako smo pred dva meseca pričali, šta ćemo možda za dva meseca skupit ćemo ove interesente. Hvala Bogu imamo ovih bitova, imamo, daćemo jedan mobilni mikrofon, pa ajde, ali čevo, mora ponesemo neke ove stvari iz jednog. Da, da, moram. Znači, nećemo CD, makaze, to svi znaju. Znači, Vadiče, da, to je realno lako, baš. Ne, treba nešto što baš onako zajedno, znači. Da, možda. Znači, ne znam, pasta. ajde, slušamo što, čevo, ajde. Tvoj red. Ajde, mogli bi da slušamo Goose Bumps. Ovaj, Travis Scott i Kendrick Lamar. Evo ga, da, super, 5 minuta, 20 sekundi, normalno. Ajde, pa ajde. Slušamo Travis Scotta i Kendrick Lamara, Kendriča Srbija ti priča. To. Pa se vraćamo u završnicu današnje emisije.